Zadovoljan sam pre svega rezultatom. Mislim da odnos mogao i morao da bude bolji, pogotovo u drugom delu prvog poluvremena. Kasnije smo u drugom poluvremenu uspostavili neku ravnotežu, otprilike oni su možda imali neki veći posjed, ali uglavnom jalov. Mi smo imali tu dve, tri baš izgledne situacije da prelomimo, završimo meč. Sve u svemu moram biti zadovoljan, pripreme su zimske, malo su teže, malo su obimnije, izlazimo iz toga. Imamo i dalje neki kadrovskih problema, sve u svemu, eto, jedna dobra provera protiv dobre ekipe koja je jedno mesto samo iznad nas i, eto, siguran sam, to se rekao igračima, da su sigurno po kvalitetu u dve, tri ekipe u ligi, jer nam to tabela pokazuje, tako da sve u svemu možemo biti zadovoljni. Silom prilika smo imali samo pet izmena, 13 igrača je praktično iznelo sve ovo, eto, jedino nam ostaje da se nadamo da i Boža nije ozbiljnije povređen, nadam se da nije.